bare, sve jasno. Imao sam priliku raditi s barom, tako da sve znam. Aha, jesu, zašto sad? A radio sam na nekom festivalu gdje on dolazi, a onda morao sam raditi slikanje i bare je došao malo uništen čovjek, znači ono, zemlja, zrak. Ja neugodniju situaciju nisam doživio, znači baš je bilo koma. Pa da, znači tako je nekako, ili kad ono, da to sam htio s Vucom reći, ne zbog njega, nego kad je bio Q&A, znaš, kad se oduzelo kontroli malo, sve zbog i alkohola i svega, znaš, ludila generalno, jer su došli ekipa iz Noćne more, pa je to nekako se sve jedno s drugim povezalo. Znaš, to ludilo kad ti ne znaš šta hoćeš očekivati, nije sad da nemam tremu, nego onako... Jasno. Toliko je neočekivano da ono, pustiš se samo, ali ono, pa nije ti sve jedno, da nije ti sve jedno, znaš, nekad ono, urlanje, deračina. Desilo se to, pa bio je sigurno 10 podcast, ali sad ne znam je li to tipična trema ili pustiš ono jednostavno, pa šta se bude. Jasno. Malo više šutim, zato što kad priča tako ono, ludilo, onda bolje šuti, to je najpametnije. I prekineš ako možeš nešto. Da, ja vječi to tako radi, je šuti, ne komentira. Pa je, da, mislim, ono, čim kad radiš ljudima tako, ti imaš sreće, pa je to ono... Većinom su pristojna ekipa. I ono, nekako ti ja volim sve strogo poslovno zadržati i pusti da obavim i nema previše komunikacije. Zapravo imam jako mali krug ljudi oko sebe koji su, ono, nemam pojma, u društvu. I ne želim, ne treba. Pa dobro, ti si radio onaj dio vezan, sad to sam isto vidio, te sam sadržaj vidio biti u medijima da su šerali. Tu su to najviše onako nekako mediji, gurali tvoje sadržaje u nekakve tuđe sadržaje. Kad komentiraš neke evente, doručini mi su tako nešto. Da, je. Sad se više ne mogu sjeti gdje se sve ubacivali. Ono, volim kao, tako bocnit. Da, influenceri, youtuberi pričaju, onda tvoj sadržaj među ostalima koje stave unutar članka, pa sam tamo to vidio nešto. A mislim, bilo mi je zanimljivo iskomentirati što se dešava, jer znam da će izazvati reakciju. Sad, za neke stvari koje su tako aktualne, i to su ti trendovi koje znam da prolaze i ljudi vole gledat, volim bocniti, dat komentar, ko što Cigi voli mene iskomentirati da me ne voli u svim komentarima. I sad, nisi prvi koji je ovaj, i Giriček je nešto ne, bio. Ne, ja sam skroz u redu, da. Bože, i još je bilo par ja ljudi je bilo koji da nešto su, i Mio Matić kad je bio isto i on nešto sa Cigijem, ne znam šta je to. Ne znam, Cigi valjda me voli, evo te, nemam pojma što se dešava. Pa, da. Šta je to Cigijem? Voli tako, ali vidi da je aktivan na svim ovim profilima da voli prokomentirati, tako da pusti nek čovjek komentira, ima pravo. Pa da, vidim da ono, ali ne znam zašto to ljude ljuti, to sam ti opitao. Mene ne ljuti, ali ja točno znam šta radi, pa mi je zanimljivo, pa ono, neka.